ovde ne može da budeš predsednik kućnog savjeta ako on nije saglasan. Sigurno da Vučić treba bude kritikovan. Verujte mi ljudi šta da vam kažem. Većeg Srbina nema od njega, od svih nas. Ovakvi ljudi imaju jako velikog utica i po mom mišljenju i treba da imaju, zapravo treba da imaju stav. Samo sam teo simbol da repliciram ovo oko Vučića, da kažem svoj stav i da iznesem neke argumente. Ništa drugo, ali poštujem svakome pravo na svoje mišljenje. Recimo Šapića. Ti ljudi moraju da se poštuju. Prvo, pobednički mentalitet. Drugo, imaju kvalitet. Samo poštuju. Tako je. Sa Nambiju, pa su ga ovi čočkali iz ovih drugih, Nambija, pa se ono krenuo, pa im rekao na skupštini Nambijem te na...